dobro, ajde, dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Spavao malo duže? Jesam, odlično, spavao sam se. Kako je noć prenoćila? Odlično, nismo nešto zaginuli, malo smo prošetali, nismo, pa moramo da budemo sveži za krizu. Čujem malo pre, hvališ se kod načinom da je dobra klopka. Bilo bolja klopa nego Leskovci. Jeste. Pa ne, jeste, mislim, nema pojma, tu su. Ne, pa ne znam, svuda na jugu Srbije se dobro ide. Šta si ja? Klopali smo, ja ne znam šta je. A se sinoš dobro jeli? Kao spljeskano neko mese sa nekim sirom. Jeli smo sireve, dobro, to je pino poznato. Po siru mislim da ovči neki gdje sir je kačkavaj. E, vi zovete, šta je sir, šta je kačkavaj? Sir je bel, a kačkavaj je žut. Ne, ovči sir je valjda ono belo. To je super. To je jako kovatorska bomba. Jeste. Evo da ne kažeš da mi pirođanci volite. Nikad vicove ne prihvate o pirođancu. Šta će joj pije na račun pirođa? Nek ide život. Ne jazno, nekom cijedu. Naranđu. Ja širim rastu i nisla cedevića. Pošto mi jako puku glas, juče sam jedva radio, imam neku alergiju i onda mi zvuči kao da sam pio vinjak celo. Neće vas smeta, Sonju nisi pozdravio. Ćao Sonja. Sonja, čudo. Sonja, ludi i snimatelj i stalak za kameru i sve. I jedino radi nedeljom, ovi drugi neće da radi. Ne bi ti bio, ja moram da radim nedeljom. Samo ja i Sonja radim nedeljom. A ja? Ja kao direktor radim. Dobro i vi. Direktori ne rade. Ja sam zamislio, htio sam da imam ovde prijatelja, pa smo odustali od toga. Zamislio sam da budem u tvojoj situaciji. Dobro. Ja sam sad Dirče, a ti si Neš. Dogovore. Ja sad tebi postavljam pitanje. Vodi ozbiljno, nema šaputanja okolo. Nema šaputanja. Vam je pravila kviza, volim kviza. Evo, tu voliš kviza. Tu ima neka nagrada, pare ne dajemo. Dobro. Pare ni pred puškom. Pare ne dajemo, ali... Jel pirat ili nije? Jesi spreman. Spreman. Ja sam mislio da... A od koga tražim pomoć? A? Od koga je pomoć? Od Sonja. Od Sonja. Mislio sam table da donesem, ali... Ajde, ovo sam sinoć gledao Zvezdu, pa sam malo nervirao, ti si Partizanovac. Ajde. Šta je uradila Zvezda? Prvo pitanje. Dobila dva evra. Pa da. Kako rekao, to skoda normalno. Dobila dva evra. Da li je Pirot grad ili opština? Grad. Grad. Naravno da je grad. Tačno. Sonja je tačno. Dobro, dobro se gledao. 40.000 stanovnika, sa okolnim mestima oko 60. Ti si znao moje pitanje. Kako se zove reka? Ne znam. A, kako se zove reka? To je baš lako Niša. Dobro, nisam teo, to je ona prva grupa. Ne, ja se raspitam malo, kad god idem u neki grad, ja sam ono osnovno se raspitam, ako me neko pita da se baš ne... Dobro, ovo će biti teško. Kako se zove planina iznad Pirota? Ovo je Pirotska kotlina, tako okružena je sve više planina. A ovo gore? Ima stara Suva, ima Vlaška i još jedna ili babušnica. Ne, tamo je Vlaška. Ne, pa ne znam sad na koju stranu, nema... Meni je kompas u glavi pokvoren, sad, ko je, ova? Tako. To mora biti stara. Sa najvišim vrhom Midžorom, jel tako? Tako, Ja sam u osnovnoj školi išao na takmičenje iz geografije, nisam se baš pitao. A mislio sam da te pitam preko, ajde, valjda, čuo je. A kog si imao iz geografije? Imao sam pet u osnovne, posto u srednju i sam onako malo bežutsko časova, ali imao sam dobrog profesora geografije u srednju. Siniš je bio baš, baš dobro profesor. Sad teško. Nabroj makar dva brenda pirotska. To. Igar. Jel prvi maj postoji još? Ne postoji. Brenda? Fabrike. Aha, brenda. Tigar. Da, ali nije bitno. Idemo dalje. Dobro. Dobro. Jel se računa pegla na kubasici? Bravo. Dobro. I kačkavac pirotski. Dobro. To smo pričali s Irevim malo. I šta može da bude još pirotski? A, tepi si, čili mi, da. Dobro, hajde, ja sam ti malo... Jesi si izvuko? Dobro, idemo dalje. Ovo je za pola poklona. Dobro, idemo dalje. U Pirotu se održava veliki sajam. Dođe 10.000 evropljana iz Kučevuka. Dobro. Kako se zove taj sajam? To pojma. Nisam čuo. Sajam pegla nekubasica. Znaš ko je bio promoter? Bio Rambo Amadeus je njegov, ne, Kesić je bio. Kesić je bio, da. To je bio Rambo Amadeus je njegov. To je ono njegovo peglo i narode. Jel da? Da, znam da je Kesić bio jedne godine, ali nije bio i Rambo Amadeus. Sad ti ugovoram... Znači kako, ja zbog posla moram da čitam sve žive i novine. Ne, ti si... Ja onda moram da budem obavešteni. Ugovoram ti tezgu za dan grada, pa ti sad se prvi. Dobro, idemo dalje. Znači ja više da se ovaj dimogu Pirotu nego Piroćanci od mog krize. I kad se napio vode na Guševici, to je časovnik. Šta je Guševica? Časovnik. Ja, koliko reka ima kroz Pirot? Samo ni
Nišava. A dobro, samo Nišava, ovo okolo ima manje kod. Ovo, Bistrica... To. Koliko ih još ima? A sad ti velika! Kako se to krene od jednog? Ima Lagoz, ima Kostorska, ja, ima Rastinčka i tako. Da, znam da ih ima više. Znam da ih ima više, pa rekao da pitam. Dobro. Kako se zove najpoznatija fabrika u Srbiji? Tu imam potpite. Malo pre si krenuo u brendove. Pa sam rekao. Kako se? Mene ovo je posebno pitanje, kako se zove? Tigar, a ima dodatak. Mi imamo dva tigra. Jedan pravi opanke, drugi pravi autogume. Gume, da. Ovo što pravi autogume, treći izvozni posebno. Razda je prvo u France. Francuz? Mišelina. Tigar Tires, prihvata se. Sonja, prihvatam. Ej, sad, pa da, matični broj ovog Francuza. Tigar Tires, čovječe, ne, ali, znaš kako širiš vidike? Da, dobro, naučio sam možda. Idemo dalje. Koliko ti trojan misli? 24 minuta, nećemo kraći. 24, da. Moraš da me glama pola sata, da ne uletimo u Zlanovicu. Aj sad, eto, ti si Brzanovac, on je igrao za Partizan. Kako se zove jedan od najpoznatijih trenera u Evropi koji inspirao te svoje ulice? Bio trener Partizana. Ne, igru Partizana. Igru Partizana. A sad je, bio je u Alpi. Željko Vranović iz Čačka. Gdje je bio? U Albi? U Albi, u Bayernu, sad je u Barsi. To je ovaj. S? Svetislav? Peša, teo sam, Kari Peša. Da. Nisam mogao da se setim imena, ali znam. Sonja, prihvatam. Prihvatamo, hvala Sonja. Sonja je stroga, ali prava. Sonja, nemoj još opušći. Nije još opulo kako. Sjetio bi se ja Svetislav Peša, samo nisam mogao imena. Kako se zove, ovo je najtešnje. Kako se zove, kupio je sad hotel stara na Plenarskom domu, NBA igrač. Tu je stalno dolazio leti u jedno selo gore, jedno za špansku reputaciju, a tako u gradu. Aha, o, Nikola. Pax Pacis. Kaže? Mirotić. Mirotić. Sonja? Nikola Mirotić. Sonja, li prihvatamo? Ne prihvatamo, dobro, sve smo se malo Mirotić. Ne, Mirotić, ti si mislio Mirotić, ali zbog alergije sam rekao Mirotić, jasno. Dobro. Toga mi Nenad je popustivi nego ja u kvizu. Nenad, vama bi si uzeli par u kvizu. Koliko ste uzeli uopće trećanci? Uzeli su sve. Sve su uzeli? Sve, pa dobro, neko uzeli 13, neko 18. Mislim da je jedna profesorica samo uzeli 18. Ne gledaju ljudi, nećemo dobro profesorica. Kako se ranije zvalo Pirot? Najmanje dva. Uzmam jedno sam. Tam Turista se zvalo. Virgos, da, kao tvrđava. Tvrđava, ali smo imali pitanje za Turista, ne znam gde sam pitao, u nekom gradu se pitao, znali su ljudi. I znali su. Pirot je čuveni grad. Pirot je čuveni grad. Znali da su gledali. Sonja, snim li ovu decu iza, molim te da se vidi. Ćao, drugari. Ćao, deco. E, aj sad ovo. Ima još. Ima poslednje. Dobro. Ovo da pročitaš. Poslednje 11. Glasno. Kako si be, kako rabotiš? Ne, od početka. Kude si be? Dobro. Kako rabotiš? Kad si došli iz Beograd, dojdoš li tvoji ti? Dobro, ovo je... Dojdoš li je bandera? Dojdoš li? Dojdoš li? Pa dobro, ne znam. Kude si, kako rabotiš? Kada si došel iz Beograd? Došel. Dojdoš li i tvoj ti? Mislim da kada bi Piroćanas neki to brzo izgovorio, da ja ne bi razumeo ni koji je jezik mi stavio. Imali smo spikerku iz Čačka. Dali smo je da čita Piroćanski. I onda Piroćanci kažu Polk. A ona je čitala Polk. A što vas mrzi da izgovarate slova sada? Polk. Polk. To je R. I imate tušeš meka. Ne, samo ja, Dinč, a ne, to ne skovčan imaju. Ne skovčan imaju Dinč, mi imamo čeo Dinč. Tako, ne, juče sam razgovarao s nekim gospodinom tu. Srđan, i Džuna mi je nekako, srđan mi je to. Dobro, završio sam. Daj mi dovačica u kesu. Samo pomerate se, zaslužio pomeru mi u visu. Da, jesi, sad će još jednom. Jedino što sam Mirović, Mirotić malo zezno. Mirotić, dobro. A stvarno, šta Nikola Mirotić pravi tu? Kupio je staru planinu. Celu planinu? Hotel, ne, hotel stara planinu. Evo ovdje imaš, ovo ti je... Auuu... Ovo si bio strip.
Ja obožavam. Nisam stigao na promociju, bili smo posle na Najdi svako. Evo ti, poslušali malo svi. Pirotski leksikon, to ti je Vladan rekao malo pre. Hvala mu. I kje su ti da? Hvala mnogo. E, sad treba, sad sići još jedna nagrada. Fantastično. Nešto od brendova nisi mi dao, ni dao. Ajde popijem. Nismo stigli, popijemo, Sonja. Snimaj ti slobodno na radnom mjestu, voljda. Da ti daju da piješ to? Ne, da ločem alkohol? Da, ne ja. A, da pijem vodu, to s njemu pauzom, ali ne pijem, ne. Samo vodu. Reklamiranje. Aj sad na kraj. Koliko ih imaš vidjeti? Uglavnom nas 15. Bane, mislim, sa njim si imao ni igrao. Bane, okej, okay, ovako. Bane Dimitrijević, vidim da je faca. Super ti, Bane, super. Vidim da je ozbiljno, radi ozbiljno. Pa nije baš ozbiljan, ali je super ti. Zustavimo se na tome da je super ti. Ti si Sremac? Yes. Baš nisam, ja živim u Sremu, ali nisam... Pa ja imam malo čudno poreklo, moji su, mamini su sa Kordura iz Hrvatske, a tatini su sa Kosova, iz Kosova. Da, sve što je na NČ je Pirotsko, po Pirotsko, Mančić, Kančić, Pančić, Minčić, Dunčić. Da. Deda mi je iz Vlaštice, to je neko malo e, selo, tu nedaleko, da, blizu. Sve što je, kad neko kaže da je Pančić Pirot, da je Manić Pirot, da je Minčić Pirot. Ja sam rekao, da popolim, da si najpozitivnija i najinteresantnija faca koja se pojavila na televiziji. Ovo ti kaže novinar koji radi 14 godina. I ono što mislim to je, ovo je okej stolica, ali očekujem da ili ti napraviš projekat ili da radiš nešto, recimo, diskoteka, to je nešto krupno, američko nešto. Da, meni odgovara, razmišljao sam, ali meni je ovo dosta veliko. Nekako mi je veći grad ceo nego studio mali. Ja volim da radim stolice, ovako uživo družim sa svojim drugarima, oni se okupe oko mene, pričamo, zezamo se. Ovako u studiju si ti zarobljen, imaš tu ekipu oko sebe i tu neku atmosferu studijsku. Ja više volim da radim ovo nego sad. Možda će da to da se promeni, da. Mi koji te gledamo, doživljavamo to kroz ekran da je... Da. Kaži mi, šta si radio pre nego da postaneš majstor standarda? Radio sam, pisao sam scenarija za emisije, za radio, televiziju. Si radio na radio? Radio sam. Radio čudno. Radio je neverovatan. Radio, ništa ne može za radio. Ali da, i nikad radio neće se ugasiti. Televizija može jednog dana da se ugasi, da internet pojede, ali radio ne. Pa na 103.3 možeš da slušaš moj radio. Se radio Pirota, pa mene juleli. To mi je u CV-u uspješno. To mi je uspješno. Dobro, bitno je i odakle su te ne jurili. To je bitno u CV-u da piše. I ko me ne jurili? I ko? To je jako bitno. Neću da politizujem, pošto si rekao nema politike. To, onda mi kaže još, ne znam koliko su. Završam. Kaže mi, su Mitrovici, gdje se radi? Ja živim u Mitrovici, putem stavljam. Nekako mi je lakše u Mitrovici da živim u porodici, zbog dečice. Imaš neko dece? Imam dvoje dece. Nastasiju, ona ima 4 godine, imam Alekseja od 8 meseci. Pozdravljamo. Naca ne voli televiziju, pre neki dan sam je pitao da li bi radila kad tata završi kviz da ona nasledi i kaže neću televiziju do sada. Ali mala je, već vidjet ću za koju godinu kad krene da snima YouTube klipove, ko što svi... Snimate YouTube klipove, mislim. I ovo će biti. Mare, samo to radi. Dobro, rečimo ovako Pirot generalno. Pirot je meni lep grad, jako prijatan, ljudi su srdačni, prosvetljivi. Nemoj da dozvoljavaš više bilo koja priča vice o prečancijama. Ne, juče sam pitao klince, jeste gledali to? Pitao sam klince da pričaju vice. Au, ispričali su par dobrih klinca. O Pirotu? O Pirotu, pa naravno, nećemo na skopčanima u Pirotu. Znaš onaj što je padao sa četvrtog sprata? Rekao, gospođi kad prolazio pored njihovog stana. Gospođi, ovaj spremno šručak, ručit ću u bolnici. Odlično. Dobro, gotovo. Verade, hvala vam mnogo, evo samo da se zahvalim. Hvala vam mnogo na poklonima, iz ovoga ću verovatno nešto i da naučim što nisam znao. Stripove obožavam, ja sam veliki fan stripova. Kuća mi je celo stripovima, žena će mi izbaciti zajedno s njima iz kuće. Dobro. Zahvalit ću se, kako se zove čovjek, Vladan. Vladan Vasić. Vladan Vasić, da se zahvalim. I na svemu što nam je pomogao da realizujemo kvizu.
Kamenice ovde. Sad ćemo i struju da nađemo. I struju da nađemo još, da snimimo i danas epizode i to je to. Ništa, govorio se za Plus Online, to je portal. I pozdravljam sve ljude koji čitaju Plus. Ili portal Plus. Plus Online. Plus ili Plus? Ne, Plus, ne, Plus. Plus Online. Plus. Video si reportažu koju smo radili. Odlična reportaža. Odlična iscrpna, sve ste ispratili. I fotografije su fantastične. Ko je radio fotografije? Pa ja, sam svoj majstor. A Sonja je majstor kamere, ja sam majstor fotografije. Aj, pozdravi Sonju, molim te. Sonji, naravno. Hvala Sonja, mnogo. Hvala i vama, hvala naravno. Kako ne, uvijek. Živjeli ste. Zovi me u kviz. Hoće, preko veze. Preko veze, da podelim. Hvala. Hej. Je li to? To je to. Hvala.